Spremati Rafaelo tortu koja se ne peče, veoma kremostu i ukusnu, a pravi se jako lako. Evo šta će vam sve biti potrebno kako biste napravili ovu super brzu i ukusnu tortu. 400 g kisele pavlake, birajte ovu sa većim procentom masnoće, 500 ml slatke pavlake, 150 g šećera u prahu, 200 g mlevenog keksa, 200 g kokosovog brašna, 100 g bele čokolade, ja sam odabrala Milku, malo petit keksa, ja trenutno ovdje imam ovaj turski keks punjeni, a možete bilo koji običan, možete čak i piškote. I bit će vam potrebno malo mleka, jer ćemo u to mleko da umačemo keks. Prvo ćemo da umutimo slatku pavlaku. Kada ste umutili ovako čvrst šlag, pošto ću ja dekorisati tortu sa jednim delom ove slatke pavlake, pre nego što budem pravila fil, odvojit ću nekoliko kašika u ovu kesu za dekoraciju. Pa eto jedno 3-4 kašike. To će mi biti dovoljno. To ću ostaviti u frižider jer će mi trebati za kasnije. A u ovo ću dodati zatim 400 g kisele pavlake, i 150 g šećera u prahu, a zatim ću sve to da umutim još jednom. Smesu ću zatim da podelim ovako nekako na dva dela. Na pari otopite belu čokoladu ili možete i u mikrotalasnoj. Otopamo tako što stavimo u šerpicu vodu, čokoladu učinimo i zatim to zagrevamo i mešamo dok se čokolada ne otopi. Nakon što smo podelili smesu u dva približno jednaka dela, u ovu jednu ću dodati keks mleveni i promešati. I evo, dobili smo prvi fil. Kada se čokolada otopila, dodat ćemo je u ovaj drugi fil, to jest u drugi deo smese. Promešat ćemo. I naravno dodat ćemo i kokosovo brašno. Ja ću ovako postepeno dodavati i mešati. Ovdje sam pripremila jedan obruč za torte veličine 24 cm. Sada ću ovako ovaj keks da umočim najpre u mleko, pa da poređam po dnu. Kada smo poređali ovako ovaj keks, dodat ćemo najpre smesu sa keksom. Rasporedite ovaj fil sa keksom. A zatim ćemo dodati i smesu sa kokosom. A zatim ćemo ovako da
jednako rasporedimo. Evo, dragi moji, pogledajte. I evo, kao što vidite, torta je nafilovana. Ja ću staviti prijanjajuću foliju preko nje. A zatim je staviti u frižider na nekoliko sati. Najminimalnije nekih 2,5 do 3 sata. A ukoliko baš žurite, stavite je u zamrzivač na nekih sat i po vremena. I evo, torta se stegla. Skinut ću prijanjajuću foliju i ovako ću odvojiti ovim nožićem. Nježna, bijela, lepa. Još ću malo samo ovako da je popravim. I ja ću samo ovako malo da pospem još sa kokosom po sredini. A dekorisat ću uz pomoć one slatke pavlake koju sam sačuvala. Ja se nadam da ćete uživati u ovoj torti i da ćete mi obavezno pisati kada je budete isprobali. Ja vas puno pozdravljam i želim vam lijep dan, a mi se vidimo neki drugi put. Ćao!